Pozdrav ljudi. Neka narokvica od drveta. Meni ima neku simboliku. Ali evo šta se može ovako napraviti od drveta. Kad ti se da od komadića drveta, bukvalno. Ima tu jedno malo kačenje. Otvoriš. Zakačiš. I evo kako može da izgleda. Jednostavno, a ne košta ništa osim malo volje i vremena. Pozdrav svima.